Mi imamo iskustvo i mislim da mnoge preduzeća koje se otvore ili ne traju dugo da. Ili dugo vremena prolazi kroz one dečije bolesti, baš zbog toga što nisu se pripremili za taj preduzetnički poduhvat. Pa konačan sud o razvoju ideje, uopšte uspešnosti neke poslovne ideje daje tržište. E sad, da ne bi oni čekali da tržište nakon uloženih sredstava, vremena, potrošene sirovine i svega toga, svih resursa, da im tržište kaže da to nije dobro i da nije isplativo i jednostavno da su oni potrošili dosta vremena i novca, dobro bi bilo o toj ideji da razmišljaju prije negoli što započnu, da napravi jedno istraživanje tržišta, da znaju otprilike šta ih očekuje i da znaju da se nose sa problemima i da im se razbije iluzija o tome da postoje firme bez problema.